Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Most na kome se nalazim neće još uvek ulaziti u priču o rekonstrukciji. Gradski urbanista je objavio juče, naravno u jednoj emisiji, da će radovi na novom tunelu krenuti u maju mesecu. To je ono što je vrlo bitno i što je vrlo pozitivno, naravno za dalju priču vidjet ćemo koliko će godina to trajati, međutim nije se dotakao teme ovog mosta kada bi to krenulo. Ono što imamo po ranijim najavama naravno je priča da bi to trebalo bude druga polovina leta i od tog trenutka kreće naravno veliki haos zato što više most gubi svoju funkciju, moramo da idemo okolo ili ćemo na gazelu ili ćemo ići preko šatl busevići, ići svakako preko Brankovog mosta. Idemo dole, idemo da obiđemo taj deo, da obiđemo teren, da vidite šta se trenutno dešava na njemu. Ostanite na istom mjestu, hvala vam puno svima, hvala na praćenju kanala. Informacije iz prve ruke, naravno, mnoge su rekli da se ovde počne radovi. Ne, nisu počne radovi, kao što sam već rekao, radovi se zasnivaju na delu šetališta, na promenadi, nemaju veze sa zgradom Viktorija. Zgrada Viktorija još uvek nije dobila dozvolu nikako da bi mogla početi da se radi. Prema tome, nemojte slušati dezinformacije koje veze nemaju sa realnim stanjem. Kada budu počeli radovi, bit ćete pravovremeno obavešteni sigurno na mom kanalu o početku prvih značajnih radova, naravno, na novom projektu. Ono što je, naravno, loša strana interneta, što svako može da piče šta hoće, bez obzira da li je to proverena informacija ili nije, ali zato sam ja tu da razobličim sve vrste lažova koji učestvuju u takvim pričama. Idemo dalje. Šta će biti sa mostom i dalje nije poznato, da li će se premeštiti kao što je već bila priča na obalu ili će poslužiti svrsi da se prebaci negde da bude opet neki most, možda u nekom gradu kome je to preko potrebno, vidjet ćemo, ne znam. Kažem, nemam informacije ono o čemu se trenutno ovde radi, kao što vidite na zelenim površinama, radi se, majstori su tu, sređuju, počela je sezona prolećna, sve cveta. Malo ranije od uobičajenog su ovako visoke temperature, ali dobro, šta je tu je. Verovat ćemo u maju da tražimo ovo vreme i bit će kiša svaki dan. Tako je to kod nas. Idemo prema ovom mini kružnom toku koji je namjenski odrađen samo za te stvari. Obilazili smo bas, tu sam rekao, pouzdane informacije koje imate iz prve ruke, šta će dalje dešavati. Pitali se za par kad kreće, to samo odlučuje Beograd na vodi, naravno oni su zaduženi za taj deo projekta. Sad moram da vam pokažem nešto što je vrlo, vrlo bitno. Naravno, prve ispitivanja su rađena baš na ovom delu gde su postavljeni kočići. Kao što i sami vidite, na nekoliko mesta su pobijeni. Tu su rađena neka ispitivanja što se tiče samog kvaliteta zemlje gde treba da se probija buduća podzemna garaža. Sve ono što je urađeno u proteklom periodu, evo ovde se primećuje, navodno radovi u ovom delu kad se dobije isto građevinska dozvola, do tada ništa. Sektor, što ja volim da kažem, kome se nalazim je Hotel Bristol, nova zgrada, isto, ista priča, sve do dobijenja građevinske dozvole nema početka radova. Ovaj park je ovakav već, ja mislim, 20-30 godina ruina, jedna od parka koja je i bila ruina i tada, dok je bila autobuska stanica na ovom mestu, pa su ovde skupljali se od narkomana, sumnjivih dama i ostalo svega. Ovo je jedan od parkova koji imaju specifično ime, kao i onaj preko puta. Ovo je jedino što ostaje zasigurno na ovom mestu i to se neće pomerati, čak i u planovima postoji ovaj deo. Ja već mogu da stvorim sliku, naravno, na osnovu svega ono što smo videli, kako će ovo izgledati. Ono čemu smo ranije pričali, naravno, to je deo Karađorđeve, nove fasade itd. Sve je na čekanju. Potreće to dugo, dugo godina dok se sve ne bude završilo. Novca u kasi baš nema za sve projekte, to budite sigurni. A mora da se popravi po nešto što je upropašteno.
da bi se uopšte koristila. Evo nas u tom drugom parku, poznato po noćnom životu nekada. Ovde preko puta naravno ulaz u tunel, samo što još uvijek ne znamo da li prvi radovi kreću iz Despota Stefana ili kreću iz ovog parka. To je jedina nepoznanica. Ono što ja imam kao informaciju, to je da će kreći iz Despota Stefana. Ali ajde, vidjet ćemo. Stari deo, stari tunel koji je nekada treba da bude, se nalazi niže, sad ću pokazati lokaciju. Evo, na ovom mestu, kao što vidite, gde je taj deo tunela, tu je trebao da bude. Verovatno je razmišljanje bilo da treba se probio vuda, tu gde su nove zgrade i gde su one stare koje prolaze Karađorđevo, bi se srušio deo puta da bi prošao. Drugačije, ne znam kako bi oni to organizovali, možda neki novi kružni tok, ali to je sve prošlost. O ovom delu ne treba trošiti mnogo reči. Što se tiče Savskog trga, sve je tu po starom. Ono što se očekuje, naravno, to su radovi dalje na muzeju. Da vas su me pitali jedno zanimljivo pitanje, zašto mi nemamo u stvari sada muzej, zašto to je najavljeno, znači pre 3 godine da će biti, pa da će krenuti sa radom, već je trebalo to da radi uveliko i tako dalje, tako dalje. Nemamo zašto nema para. Eto, vrlo jednostavno. Ono što je trebalo da bude odvojeno za to, vjerojatno nije bilo odvojeno na vreme. Drugo, čeka se i taj neki projekat da se završi, da li je to uopšte u radu, da li nije. Uopšte nemam informaciju o tome šta će se dalje dešavati sa tim. To vidim da unutra ništa se ne radi, ljudi nema. Znači, to su neke stvari koje su ostale zamrznute u vremenu. E sad, kako će to sve dalje ići? Vreme ostaje, pa ćemo da vidimo. Eto, jedna dobra stvar, rekao sam, znači, što se tiče tunela, maj mjesec, most, vidjet ćemo kada, šta i kako. Ne možemo više da licitiramo, zato što jednostavno mnogo toga se menja i, kažem, imam nekih mnogo bitnih projekata, verovatno da se završava. Most svakako mora da se završi pre nego što da njega će biti potrebno, u stvari, koliko se razume, 6 godina. To će biti veliki, jako veliki posao. Tako da, pratit ćemo, šta da vam kažem, hajde vidjet ćemo. Da ne mračim, ali sve se to mnogo, mnogo oteglo. Imamo informaciju, kao što ste čuli danas, za sektor C do kraja godine bit će gotov projekat i onda narednih sigurno 6 godina izgradnja sektora C, Buvin potok, pa nadalje. Eto, to je nešto što ćemo svako snimati, šta budu mogli da snimamo, to kad strada tunela, nešto i nema velikih stvari za snimanje. Hvala vam puno svima, ostanite na istom mjestu i hvala svima koji prate kanal.